Gospodine Žigon, vi da li biste sada vašu decu upisali na časove veronauke? Ne. Zbog čega? Zato što vera ne može da bude nauka. Broj jedno. Kako to? Ako je vera, onda nije nauka. Suština nauke je sumnja. A suprotnost vere je sumnja. Nauka napreduje samo zato što sumnja čak i u ono što je već postigla. Dobro. A vera od vas traži da verujete na reč. Znači da je to nešto sasvim suprotno od nauke. Pa sad ili je vera ili je nauka. A da repliciram samo kratko. Ako je ovo uvođenje u škole dalo pravo roditeljima da vaspitavaju svoju decu, ja tvrdim da je oduzelo deci pravo da se samo, da se sama određuju tokom svog zrenja. Zašto? Mislite prema redu? Za ovo? Mislim, nije važno pravo roditelja, nego je važno pravo deteta. Zar to nije bogatstvo izbora, gospodine Žigon, to nije, pravo? To nije, već sam naslov veronauka kaže da ćemo govoriti o veri i da tu nema nikakvog izbora. U tom predmetu sigurno neće govoriti o ateizmu, nego će osuđivati ateizam. Zato je taj predmet i uveden. Nemojmo se ovo... Ja tu skolastiku religijsku znam odavno. I znate što da vam kažem? Moje iskustvo sa prvim mojim katehetom, ja sam katolik, inače kršten. Isto nisam ja birao, kao što vidite. I bez obzira na krst i veronauku, ja sam ostao i postao i ostao komunista. Ali... To nije veroispovest, mislim, komunista. Prvi katehet... Kako? Pa ne... Je jeo, gospođo... Izvinite, izvolite. Je jeo beli luk. Kad god na času, malo, pa beli luk, pa ga proguta. Usmrde u učionicu, užas. Ja, pored mene sedao jedan ponavljač koji je bio dosta mangup, pa sam mu ja rekao, ajde, pite ga zašto jede luk. A pričao je upravo o tome da je ovaj život samo dolina suza i da pravi život počinje posle smrti i tako dalje. I on ga pita zašto jede luk, a on kaže, to produžava život. E tu sam ja postao na veronauci ateista, jer sam video da laže. Govori da je pravi život posle smrti, a jede luk da bi ostao što duže ovde. Ali da dodam još nešto. Da? Dostojevski u Mladiću, gde Versilov, glavna ličnost, ima najviše autobiografskog, kaže svome sinu, kad nestane, ne kaže ako nestane, nego kad nestane, ja znam ruski pa sam provjeravao, taj roman sam dramatizovao, on je išao u Jugoslovenskom dramskom, Belček je igrao Arkadija Makarovića, Ča. Dobro. I on kaže, ne, vrlo važno kaže, kad nestane velika ideja o besmrtnosti, znači, Dostojevski nije sumnjao da će ona nestati kao što je došla. Ljudi će zavoleti zemlju i život na zemlji neiskazano. Voleće jedan drugog. Radiće jedan za drugog i milovaće se kao deca. I neće se toga stideti. Eto, ja povezujem to sa katehetom koji je rekao da je pravi život tek tamo, a Dostojevski, koji je proglašen za bogomoljca, maltene, on tvrdi da će vera u zagrobni život nestati kao što je došla i da će ljudi zavoleti ovaj život. Gospodin Oča je rekao da je religija naša potreba. Jeste. A ja, koliko znam, religija je
izašla iz ljudskog straha, iz neznanja. Ljudi su se plašili groma, svih mogućih zveri itd. itd. i stvarali su razne bogove da bi se odbranili. I ja ću vam reći, recimo, da je, u Ruskom muzeju jedna velika uljana slika 7x5 od Semiratskog, koji se zove Frina na prazniku Poseidona. Najlepši akt ženski koji sam u životu video, čak lepši od Engrovog vrela. I ona se svake godine skidala do gola pred Grcima, koji su debelo gledali i gledaju na slici debelo šta se to dešava, da bi pokazala Afroditi da je lepša od nje. Dobro. I hoću da kažem kako su tada bili bogovi humani. Oni su dozvoljavali ljudima čak da se s njima nose. A ovaj Bog, on kaže, bit će strašni sud i tada će se odlučiti da li si kupio ulaznicu za raj ili za pakao. I mogu vam reći da sam ja kao dete u početku veoma, veoma često imao teške snove jer sam se plašio kazne. I smatram da je religija zasnovana prvo na strahu, a posle na prijetnji. Samim tim što je Vatikan najbogatija zemlja na svetu, ona samim tim negira sve što propoveda. Upravo vi ste govorili o tome kako su neki bogati, a neki siromašni. Kako to da su vatikanske svetkovine pune zlata, da je Vatikanska banka može da finansira i terorizam i dobrotvorne svrhe, pa da je opet ostane onaj vlasnik svih mogućih delatnosti na zemlji. Osim toga, ona šalje misionare na sve strane svijeta, a znamo da posle misionara uvek su dolazili u istoriji vojnici koji su stvarali kolonije i pljačkali. I nije istina da je samo srednji vek. Jok. I do dana današnjeg svi ratovi su verski ratovi. Pa dobro, i ne samo to, vidite, vi ste u ime svoga Boga pobili Inke, Indijance, Maje, pokrali zlata, Španija je još danas bogata od tog zlata. Dobro. Nemamo se zavaravati. Crkva je nešto drugo od onoga što je Bog. Ja lično sam sklon i veoma mi je bliska misao o Bogu. Ja znam da je umetnost nešto što je veoma blizu Bogu, ali crkva je najdalje od Boga.